Čekamo Medonju Saje Bešića. Teži je Bešiće u ovoj 200 kila. 200 kila je teži. Šta je rekao? Naredna subota, nedelja, vi koji ste kasnije došli, ja sam već najavio veliki grmeć u veliku grmečku koridu, dva dana. Gornji Budelj, Sanjica, Mujega Selman i organizacioni odbor pozivaju, evo ovaj lijepi plakate, pa idemo dva dana da se družimo, zabavimo, veselimo, odgledamo na grmeću, u subotu već je prespavano, Niko Popović, Bilići, Jesse Kralju, Dalmacije. Ne dajte mu van arene, ne dajte mu među publiku, ništa, Mujo kaže, ovo je gotovo, završeno, evo i Selmača i Dinan, naravno idemo